E sada, kraljice, moram vas dve, pa koje god hoće neko odgovorio, možete i zajedno. Da pitam, kada odete na neku turneju ili na tezgu, da li se Čeda prema vama ponaša kao tato ukoliko želite da izađete, ukoliko vam neko priđe? Pa kaže, jer s obzirom na razliku godinama, pretpostavljam da vam mnogi momci prilaze, a da je on tu kao neki muškarac zaštitnik prema vama. Pa gle, obzirom da mi radimo dosta Sloveniju, Bosnu i Hercegovinu, Makedoniju, znači kad kreneš na put, prvo dok dođeš, odmoriš se, spremiš se za nastup i poslenici, ni za šta kakav izlazak. A opet, s druge strane, Čeda stvarno ima autoritet. Što je normalno i ono što, opet s druge strane, on je muškarac. Da. Najbolje to sve vidi i ja volim da ga slušam, upijem onako sve što priča. Jako je pametan. Tako je, da.